za pijacu. Ajde, Bebo, vozi! Znaš da dolazi ovaj scout iz GT3? Ponudit će najboljem vozaču ugovor. Ja sam tebe pustio, razumeš? Opet on mene pustio, bre! Pa ja si u pekari da me pustiš, bre! Kaži mu, svako ima svoju cijenu, kaži mu to. Price? My price. Yeah. Yeah. Polako, šta je? Projurio preko 150 sigurno. A jeste, 300. Čekaj, sad je polako, polako, polako. E pa najbolji, ne možemo da ti ugradimo dugme, ali možemo da skratimo i brlavu crevo. Koje crevo možda mi skratiš? Ma jebi se. Ne vaspitam, bezobrazan. Tvoj tip. Nikak s ni mleko mi nisi spremio. Znaš zašto ti nikad nisi mogao da budeš pravi šampion? Zato što je talent 1%, a 99% je stanje uma šampiona. Razduži opremu. Nestanje. Bebo, razumem te. Stvarno te razumem i u pravu si. Ali imaš šansu. Imamo šansu. Nevena, neću da vozim. Uzmi bre, toksto jadina i vozi ga, mamu im jebem bre. Ova titula mora da se osvoji. Nema titule, nema sponzorstva. To kacune piromane! Samo da Ćušu puštiš da pobijedi do kraja sezone. Šta je to za tebe, bre? Ajde, nemoj zajebane! Sviđaš mi se, mali. Baš muda. Ne zajebavaj se, bebo! Magara jedno! Bačaj se, zabačio! Bačio sam se, evo, poginuo sam, tetak, aaa! Nije bitno ko je prvi ili peti. Bitno je da je noga uvek na gasu, a? Roka! Kako ga Roka, brazer? To šampione! To šampione! To šampione, legendo! All right.